Najbolji mladi atletičari Srbije proveli su nedelju dana na kampu u Subotici. Koordinator rada mlađih selekcija, jedan od njihovih trenera je naš proslavljeni reprezentativac Emir Bekrić. Podsećamo, Bekrić je u minuloj deceniji bio naš najbolji takmičar u disciplinama na 110 metara sa preponama, a uspeo je da obori i državni rekord na 400 metara star 23 godine. Bogato iskustvo danas prenosi mladim nadama, a kaže da ih srpska atletika ima. Potrebno je mnogo truda i odricanja, ali je motiv uvek veliki. Još uvek su nam relativno, tako reći, sveži tvoji najbolji rezultati, a evo već si ovde u ulozi nekoga ko vodi računa o nekim novim našim nadama i talentima. Pa evo za sam početak, kako se osjećaš sada u novoj ulozi i šta ona tačno podrazumeva? Hvala vam, u principu jako sam uzbuđen što sam se prebacio iz profesionalne karijere u profesionalizam u smislu pomaganja mladima. U Srpskom atletskom savezu sam, zadužen sam za mlađe kategorije, kapitan sam selektor za mlađe kategorije. Cilj, san i želja mi je da im prenesem što više sopstveno znanje i da podignem atletiku na jedan viši nivo. Kada govorimo o mlađim kategorijama, sa svoje pozicije možeš da praktično nadgledaš kompletan proces. Kakvi smo u ovom trenutku kada su talenti u pitanju? Ja sam jako zadovoljan onime čime raspolažemo i ono što srpska atletika može da ponudi. To su sjajna deca, talentovana deca, deca željna da se dokažu da budu budući šampioni. I kao što vidite, atmosfera je radna, vredna, nasmejana. Oni već sledećeg vikenda imaju državno prvenstvo, tako da smo sve usmerili ka tome. Znači, ovaj kamp je edukativnog karaktera, takođe i društvenog. Znači, cilj nam je da se zbliže, da se bolje upoznaju i da stvaramo i razvijemo jedan timski duh. Koliko su kampovi kao model rada sa ovim uzrastom važni? Da li ih je bilo u tvoje vreme i šta oni mogu da znače upravo njima ovde sad? Evo reći vam, kad sam dobio poziv za moj kamp, prvi kamp, kao još 2005. godine, ja sam od sreće nisam znao što da radim kad su mi javili, toliko sam bio uzbuđen. Ovo jako znači. Znači iz prostog razloga da oni znaju da neko vodi računa o njima i da ih neko planira za budućnost i da neko je spreman i sada da ulaže u njih, da im pomogne, da ne moraju sami i da pomogne njihovim trenerima. I ovo je jako potrebno, jer ovo je baza srpske atletike, su upravo deca. One su suština naše atletike i mi želimo da im pomognemo kroz naše iskustva, mi koji smo već prošli sve to. Kao što su meni pomogli kampovi, ja verujem da ćemo uspjeti da pomognemo zaista svima njime. Koliko godina su najmlađi koji su ovde na kampu, do koliko uzrast obuhvata kampu? Da, mi smo se fokusirali na uzrast od 2003. do 2006. godišta, izuzecima super talenta 2007. godišta koji su se već sad pokazali kao jako dobri i to su znači pioniri i mlađi juniori. Znači to je neki početak. I angažovali smo naše najbolje trenere, konkretno ovde u Subotici su sprinteri, preponaši, skakači i tu je takođe Andrijana Vilagoš koja je jako, jako talentovana bacačica koplja i fokusirali smo se na njih i cilj je da ih pratimo kroz naredni period. Što se tiče ovog uzrasta i što se tiče atletike uopšte, ono je vrlo, vrlo zahtevan i kompleksan sport. Ne nazivamo je džaba kraljicom sportova, fundamentalni sport, ali samim tim i veoma specifičan kada je u pitanju rad sa mladima. Dakle, čini mi se da struka u atletici mora da bude veoma oprezna, veoma dobro obrazovana i veoma iskusna, pa da pažljivo radi sa njima. Koliko je to tačno? Sve ste rekli i ono što mi hoćemo da postignemo ovim kampom jeste da njima lično podignemo svest koliko je bitno da vode računa i oni prvenstveno sami o sebi, koliko je bitno da treneri vode računa u ovim senzitivnim periodima razvoja kod njih i da decu naučimo kako da budu i odgovorni kao i trenere i posvećeni, predani, disciplinovani, a istovremeno da se druže i da sve to rade kroz osmih i kroz neku lakoću. Ali definitivno ovo je najosjetljiviji period za njih i zato ih hoćemo da imamo, da kažem, neku smotru, neko nadgledanje i da im pomognemo da ih usmerimo, jer znamo da u tim godinama lako neko može da skrene sa puta, a da ne bi došao od toga upravo kampovi služe svemu ovome. Nama je veoma drago što ste upravo u Subotici na vašem kampu. Kako se osjećate, kakvi su uslovi na gradskom stadionu ovde i uopšte u gradu?
Pa, samo da vam kažem, ja sam presrećen što sam ovde, neke emocije su mi se javile, čim sam ušao na stadion, ima neku dušu stadion, uslovi su fenomenalni. Jedino što bi eto apelovao na gradske vlasti, ako mogu da pomognu atletskom klubu Spartak i da im pomognu u nabavci rekvizita, prepona, blokova, to ono što fali ovde, a što je od krucijalnog značaja. Spartak je klub koji ima veliku istoriju atletsku i verujem da oni to mogu da nastave uz neke elementarne stvari koje su potrebne da bi ovaj stadion bio u fulu opremljen. Ali ja verujem da ćemo mi dolaziti i narednih godina ovde, jer od smeštaja grada i cijele ove duše što ima ovaj grad, zaista imamo sve što nam je potrebno. Znamo svi kakva je situacija na globalnom nivou zbog virusa korona, sigurno da je u mnogome otežala rad, sigurno da su mnogi, pogotovo oni mladi koji su se žustro i žestoko spremali, nadali, razočarali možda u nekom momentu. Sada sve to treba nekako vratiti, a opet sve vrlo oprezno. Šta je to značilo, koliko vas je pomerilo, koliko poremetilo i da li polako se sada ponovo uhvata nekakav zamajac? Jeste, ovo je stvarno situacija za koju se niko nije mogao ne zamisliti da će se dogoditi. Mi smo prvenstveno odgovorni prema svima njima, jel te, i nismo hteli ništa da pokrećemo dok vlasti nadležne nisu dali informacije, neko zeleno svetlo. Ono što smo mi preduzeli je da imamo lekara ovde koji ih nadgleda, nabavili smo maske, beskontaktni toplomer, tako da 24 časa su pod smotrom. Cilj priprema jeste da ih malo podignemo, da ih motivišemo, da se osete da su, da atletika ponovo, kažem, se vraća na noge. I već kao što sam rekao, imat ćemo sledećeg vikenda državno prvenstvo, kako za mlađe juniore, tako u narednom periodu i za starije juniore i za pionire, tako da i u septembru mesecu ćemo imati Balkanijadu, tako da polako se takmičenja vraćaju, ali mi smo, kažem, oprezni, odgovorni i svakog dana pratimo dešavanje. U ovom trenutku kakvi su tvoji lični profesionalni ciljevi, šta si zacrtao ispred sebe za neki naredni period? Za naredni period Emir Bekrić želi da pruži srpskoj atletici ono što je srpska atletika pružila njemu. Eto, znači to su planovi za sada, trenutno i verujem do daljnjeg ću biti u Srpskom atletskom savezu, želim da doprinesem prenesem svoje iskustvo i da pomognem mojoj mladoj deci da i oni negde ostvare sebe, svoje snove i da izrastu u velike šampione. Siguran sam da ćeš uspjeti u tome i mnogo ti zahvaljujem na ovom razgovoru što ste ovde. Ja se nadam da ćemo se onda u godinama koje su pred nama i viđati što više uspjeti. Ja se nadam i hvala vama na strpljenju i na vremenu koje ste izdvojili. Tako da družimo se. Hvala. Nisu samo trkačke discipline one u kojima imamo velike nade. Mlada takmičarka u bacanju koplja, Adriana Vilagoš, ima 16 godina, dolazi iz Malog Iđoša i u ovom trenutku je najbolja na svetu u svom uzrastu. Trenira sa svojom majkom i obe su uživale na kampu u Subotici. Moje ime je Adriana Vilagoš, imam 16 godina i bacam koplje. Koliko dugo bacaš koplje? Već 3 godine. Zašto si se odlučila od svih disciplina baš za koplje? Pa ja sam igrala rukomet od malena, pa onda posle sam počela da bavim sa Vortexom i onda, pa to sam mogla samo do 14 godina, pa onda posle koplje najsličnije Vortexu. Koji ti je najbolji rezultat do sada? Sa 500 gramskim kopljem je najbolji rezultat 68 metara, pa sad sam počela da bacim 600 gramske, a to mi je 57 najbolji. Koji ti je najveći cilj, najveća želja? Pa žela bi da učestvujem u Olimpijadu 24. u Parizu. Još uvijek, pretpostavljam, ideš u školu, u srednju školu, tako, ili još uvijek u osnovnu? Da, u srednju školu idem u Topolu gimnaziju, sad ću krenuti u treći razred. Kako stižeš, koliko dnevno treniraš, sati, koliko vremena provedeš trenirajući? Skoro svaki dan treniram, oko sat, sat i pol vremena. I uglavnom, probam sve da stižem, ocenu su mi dobre, 5.08, znači... Može se. Da. I najbolji rezultat na svetu, gde si bacila? Bili smo u Mitrovici u zimskom basačkom mitingu. Znači, 2024. olimpijada je cilj, jel? Da. Super, ja ti želim da uspeš u tome, da nastaviš da ovako napreduješ dobro i naravno da nastaviš i da budeš i tako dobar učenik, a da se vidimo što češće u Subotici. Hvala vam. Zovem se Vilagoš Đerđi, ja sam trener kopjaša u reprezentaciji Srbije za mlađe juniorski uzrast i još sam ovde na kampu isto sa kopjaškim ekipom.
Pa evo za sam početak, kako se osjećate na kampu ovde u Subotici? Za mnoge možda nepoznato mesto i mnogi su tu prvi put, vi sigurno niste. Ja sam već više puta u Subotici, pošto i ovde radim, ali ovaj hotel je novi za mene, jako lep smeštaj, sviđa mi se ovde atletska staza, nisam bila uopšte otkad je renoviran, jako lepo je urađeno, dobri su sada uslovi, mogu se zahvaliti da možemo i bacati koplje, što nam jako mnogo znači, jer bez toga ove pripreme za nas kopljaše ne bi bile moguće. A kada su kopljaši ili kopljašice u pitanju, što se vas tiče, uspeli ste da jednim predanim istrajnim radom, višegodišnjem, zaista i dođete do rezultata u mlađim kategorijama, pa nam recite o kakvom se to vrhunskom rezultatu radi do koga ste vi stigli. Pa, ja treniram Adrijanu Vilagoš, koja ima najbolji rezultat na svetu za devojčice do 18 godina. Takođe je imala najbolje rezultate i sa 13, i sa 14, i sa 15 godina, sa, gledajući svoj uzrast, i sa 400, i sa 500 gramskim kopljem. I juče je bacila novi rekord i za mlađe juniorke. Pa, nam otkrite možda nekompletnu tajnu, ali pošto je to sigurno nije lako objasniti ukratko, ali u nekoliko rečenica koliko je to moguće za ovo vreme koje imamo, u čemu je tajna tako vrhunskog rezultata? Ja mislim da je Adrijana baš veliki talenat za bacanje kopija, ima neverovatnu ruku koju joj može da koristi. Ona odavno igrala rukomet, znači bavila se sportom godinama, što može da koristi posle u bacanju kopija. Ona je jako vredna i koja je posvećena treningu, i kad se spoji i talenat i vredan rad, onda možemo očekivati rezultat. Evo sada upravo je negde u godinama kada je baš bitno da se maksimalno radi i da se ostane na tom putu, pa šta vam je možda neophodno ili šta bi vam pomoglo u daljem radu da nastavite da podižete lestvicu, odnosno da karijera i dalje ide uzlaznom putanjom? Ja mislim da trenutno imamo ono što su naše potrebe, ona je još srednja škola, živimo u Malom Iđošu, dosta dobro smo se organizovali što se tiče i treninga, dobili smo zaletište za koplje na fudbalskom terenu, znači možemo da koristimo školsku salu. Ja mislim da dok smo u ovom uzrastu, nešto posebno nam ne treba. Uvek bi nam dobro došlo neko novo koplje, to novi model, da probamo što više, ali osim toga ovo stalno nemamo. Šta je možda najupečatljiviji trenutak vaš zajednički u vašoj trenerskoj i u njenoj takmičarskoj karijeri do sada? Da li upravo osvajanje prvog mesta na svetu ili nešto drugo? Pa, kako je to izgledalo, ako možete da nam prepričate ukratko? Pa dobro, kao što sam već rekla, Adrijana skoro svake godine bacala najbolji rezultat na svetu, ali ovi 68 i 70 koliko je bacala, to je stvarno bilo nešto neverovatan osjećaj, jer ona ne samo da je malo prebacila dosadašnji najbolji rezultat na svetu, već je više od 2 metara i 76 centimetara bacila više nego ikada na svetu u tom uzrastu, i jednostavno nama je bilo neverovatan osjećaj. Znali smo da je u dobroj formi, nadali smo se nekom rezultatu oko 66, ali ovih 68 i nas je iznenadilo. Šta sada nakon tog rezultata, kakva mogućnosti to otvara i za nju i za vas, koja možda takmičenja? Znamo da ove godine je sigurno sve bilo redukovano i smanjeno zbog situacije sa virusom, ali ukoliko sve bude kako treba u godini koja je ispred nas, kakva takmičenja vas očekuju, za šta se spremate, na šta ciljate, šta onako sa nestrpljenjem iščekujete? Pa mi smo ovu celu godinu hteli smo da ide u Rijeti na evropsko prvenstvo za mlađe juniore, to nam je bio glavni cilj i uopšte nismo hteli ni da mešamo seniorsko koplje, jer ona kao mlađa juniorka ima pravo da nastupa na starijim juniorskim takmičenjima, čak i na seniorskim, svugde osim olimpijade.
Međutim, nama je bilo ove godine Rijeti cilj. Međutim, Rijeti je bio odložen, prebačen za sledeću godinu. Međutim, što se tiče mlađe juniorskih takmičenja, nema ni Balkanijade, znači ništa za ovu godinu, pa smo pre mesec dana počeli da bacamo i 600-gramsko, jer tu će biti do kraja godine bar nekoliko takmičenja. I tu ove godine još planiramo da idemo na državno prvenstvo i za mlađe i starije juniore i za seniorsko i da idemo na Balkanijadu za mlađe juniore, gde će moguće da se sresti onog Cenga iz Grčke, koja trenutno drži svetski rekord i čiji je ona oborila prošli put, a trenutno ona drži i za starije juniore. Super, nadamo se da ćete uspeti u svojim nastojanjima. Kažite nam, ima li još talentovane dece u Malom Iđošu i kako to da ste se baš od svih sportova, kako to da se vaša ćerka odlučila za koplje? Ima li još zainteresovanih kod vas? Pa ovako, što se Adriana opredelila za koplje, to je sasvim slučajno. Ona je bila prijavljena, pošto je igrala rukomet i bacala jako, ona je bila prijavljena na takmičenju i bacanju vorteksa u školi kad je išla. I to joj je krenulo i dobro išlo i onda smo mislili da pored rukometa će bacakati malo vorteks, međutim neverovatno su bili rezultati, ona skoro dana u dan je popravila svoje lične rezultate i onda kad je došla do granice 14 godina, onda više nema vorteksa, morala da bira ili će prestati sa atletikom i ostaće rukomet ili ćemo probati koplje. I mi smo odlučile da ipak probamo koplje, pa ćemo videti kao šta će da ispadne od toga i stvarno i rezultati su bili više od očekivanih, pa smo ostali u koplju. A što se ostale dece tiče, u Malom Iđošu jako je popularna atletika i koplje, pogotovo kod devojčica. Skoro svaka devojčica želi kod nas da baca koplje. Imamo tu sa mnom u kampu je Virag Bači, koja je 2005. godište i ona je najbolja u Srbiji isto u svom uzrastu. I imam još mlade koji su isto sad tek početnice, godinu dve treniraju, ali imaju dobar potencijal isto. Pa to nadamo se da će krenuti njenim stopama i da će isto tako biti i one uspešne, a ja vam želim da uživate i dalje ovde u Subotici, da što češće dolazite i još bolje rezultate u budućnosti. Hvala vam lepo. Predsednik atletskog kluba Spartak Slobodan Vojnović posetio je trening naših najboljih mladih atletičara, uveren da ovakav kamp treba da preraste u tradiciju, kao i u to da je upravo Subotica idealno mesto za okupljanja najboljih atletičara svih generacija. Pre svega, dobar dan i hvala vam što ste nas ugostili ovde na gradskom stadionu. Evo upravo iza vas vidimo kako vredno radi atletska reprezentacija naše zemlje. To je nešto što nismo u skorije vreme imali priliku da vidimo i sigurno da je veoma značajno i za klub, i za našu zemlju, i za naš grad. Hvala i vama i kao čovjeku i kao novinaru koji poštuje i uvažava sport. Pa imali smo ovako jedan napor rad i trud zajedno sa Atletskim savezom ili sada Savezom Atletskim Srbije po novom nazivu, da ovaj kamp organizujemo ovdje kod nas i da posle možda 30-ak i nešto godina ugostimo jednu reprezentaciju atletsku Srbije ili što je nekad bila Jugoslavije. To je juniorska reprezentacija, njih ima neđe oko 50-ak i došli su kod nas 21. bit će tu do 27. U svakom slučaju u dogovoru zajedno sa gradom, tako da smo mi domaćini, a grad je nesebično sa kompletnom ekipom stadiona stao na raspolaganje, normalno atletski klub kompletno sa svojim uslovima koje one koristi, sa svojim trenerima, tako da to je jedan vrlo interesantan i jedan dobar događaj, jer pretpostavljamo da će iz ove mlade ekipe da izrastu 2-3 dobra atletičara i da to ime atletsko sada Srbije, nekada Jugoslavije, kao što su radili naši, pronesu po čitavom svijetu. Vi ste još u toku izgradnje nove staze, pa i nakon toga napominjali da težite ka tome da u Suboticu vratite neka od najvećih takmičenja u našoj zemlji, što za seniore, što za mlađe kategorije, pa ovo bi možda mogla da bude jedna dobra uvertira da se i ti treneri mlađih selekcija i ovi momci i devojke koji su ovde u Subotici upoznaju i sa našim gradom i sa ovim stadionom i ovom stazom. Pa iskreno da vam kažem, mi smo zajedno zaista u jednoj sinergiji u pokušaju da se vrati Subotica na atletskoj mapi.
i ovaj, mislim da idemo dobrim putem. Oni osnovni uslovi su stvarno stvoreni, još nam fali malo nešto od opreme. Malo, i sad je recimo Atletski savez donio jedan dio svoje opreme iz Beograda, pa će normalno vratiti. Normalno, koliko imamo novca, toliko se i širimo. Ali u svakom slučaju ovim mladim ljudima smo stavili jedne predivne uslove, tako da planuje, a blizu smo i dogovora, da ovo postane recimo jednom godišnje tradicija jednog kampa gdje će se pripremati reprezentacija, a u samim tim će se spremati i naši atletičari. Dogovorili smo i sa gradom da imamo jedan tradicionalni gradski miting koji možemo atletski, koji bi bio međunarodnog karaktera, da bi ga imali jednom godišnje, može onda bude sklopu programa proslave grada, i to nije to sporno. Čak smo to bili planirali i ove godine da probamo u maju, ali nažalost vidite da imamo ozbiljnih problema što se tiče korone i naša ekipa ili naš klub čak jedno dva put po 15 dana uopšte nije radio. U svakom slučaju, pošto su to mladi, perspektivni ljudi, to će biti i poslovni ljudi, hoćemo da ostavimo Suboticu u jednom stvarno divnom utisku i mogu vam reći da su zaista, baš sam juče i zahvalio i stadionu i gradu i mojim saradnicima. Ostavili smo jedan predivan utisak od ljudi koji rado će ponovo dođu u Suboticu, u normalnu dogovoru sa šefom, sa selektorom, sa generalnim sekretarom ili sadašnjim direktorom Atletskog saveza i normalno gospodinom Bekrićem koji je zadužen za njih ovdje, da se ne ometa program. Juče smo odradili jedan divan izlet na Paliću, obišli su malo Palić, onda su otišli do Zoološkog vrta, otišli da obiđu spomenik Vermešov. Sutra ćemo imati prijem njihove delegacije u gradu kod gradonačelnika i predsjednika Skupštine i mislim da ćemo u srijedu još uspjeti u prostoru između dva treninga i da im pokažemo sinagogu. Dogovoreno je bilo još da obiđemo Ergelu, ali to bi bilo već naporno i za njih, pa ćemo to da ostavimo za jedan drugi put. Tako da, ono što je u izgledu i što bi da najavim, radimo na tome da iduće godine, opet to podvlačim, zavisi kakva će biti situacija zdravstvena i šta će biti oko izgradnje stadiona, ali planiramo da iduće godine u Subotici bude organizovano prvenstvo Srbije, seniorsko i muške i ženske reprezentacije. Nadamo se da ćete uspjeti u tome, a zaista nam se mnogo zahvaljujemo i na ovom razgovoru i na tome što ste nam na određeni način pružili priliku da razgovaramo sa najboljim mladim atletičarima u državi. Hvala.